vrlo toplo. Beži malo tamo s njim. Ne, ne, pomeri jastog slobo, neće ono da mri. Jao. Linija manjog otpora za Brendona. Dobro, Davide, žirila sam Manu. Namjerno sam htjela misliti što hoćeš. Ne znaš, ni ti misla sam ja rekla zato što je Stefan majmun panu. Ne, nego zato što su tebe htjeli da predlažu i predložili te već. A drugarica je matorina. Evo, da Bog da ne vidjela ni Iliju, ni Dejana. Puši kurac i nemoj što šištiš na mene. Ja kad nešto kažem, kažem u lice tebi i njoj. Ja sam čuo šta si rekla. Razumeš? Ja sam čuo šta si rekla. Sad sam se zakala zato što mrzim nepravdu. Znači, spomenula u tom kontekstu što nisam devojku, ni ti imam razloga. Razumeš? Sad sam se zaklala u njih dvojicu i nikad više. Zato što mrzim nepravdu. Davide Dragojević, umrzim nepravdu. Nisam to rekla. Ne možeš da razmišlja mojim mozgom. Da, zato što su tebe hteli da predože. Rekla sam matori, drugarica. Matori, Stefano. Matoroj. Matoroj. Vas troje. Ti, ona, linija manjeg otpora je bila na Brendona. To sam rekla. Ja znam šta si ti rekla ovamo pre nego što je počelo. Ja se zaklala ti dalje kenjaš. Šta si rekla u početku? Šta sam rekla u početku? I onda kasnije nisi rekla njeno ime. Šta? Ja sad što sam je rekla njeno, Anino. Naravno da sam rekla. Ko je rekao da... Nisi rekla. Ko kaže da nisam rekla? Nisi rekla. Jesam rekla Ana. Rekla si ovo što ti ja kažem. Zato što je matori drugarica, a tebe su već predložili da budeš tamo. Ne, ne, ne. Kasnije nisi rekla si prvo ovako. Vidi. Ja sam se zaklala, ti puši kurac, ako ne veruješ, šišti na nekog drugog, bez razloga na mene, nemoj da skačeš. Ja znam šta sam čuo. Razumeš? Svađaj se s nekim drugim, prijatelju. Svađa se, ja ti kažem sam. Ja bi rekla, šta me boli kurac? Karo je Stefan, idi čuvaj majmune. Ja znam šta sam čuo. Šta me boli kurac, mogu da kažem šta hoću. To je tvoje pričanje u bradu, šta ti pričaš. Ja ništa ne pričam u bradu. Ja ništa ne pričam u bradu. Ništa, ništa. I da pričam u bradu, ti čuješ. A onda znam ja i nisam ja jedini čuo što došli ljudi i rekli mi što sam ja čuo. Isto, isto, potvrdim. Ja sam se zaklila zato što mislim nepravdom. Ne interesuje ne mene što ti misliš. Boli me kurac. Ma boli mene kurac, nemoj da šištiš ti na mene. Ja znam što sam čuo. Ma ti ne znaš što si čuo. Pa ti ne znaš. Treba bi malo o Vutrici da razmisliš, a ne o Ani. Boli me kurac da razmišljam. O njemu razmisli. Razmišlja ti o sebi, pusti ti. Ja ti kažem. O čemu ću ja da razmišljam i o kome mene kurac. Pa eto razmisli, na primjer, to bi trebalo da ti smeta, a ovo ne. Kako da ne. A ovo ne, šišti ti na nekog drugog, brate. Jedno kad kažeš, onda usta kažeš drugačije, milijon puta ti onda bilo ti... Te fore, pa bilo ti bre pitanje za Anabelo, si pričao loše, ustaš i si tako uveću rekla bre, milijon ono što te, mislim, ne kažeš i šta, nemoj zabavati, sad tu kao ja imam zeleno sve, smeju ti se svi, ajde, sad ti kao... Ko mi se smeje? Svi ti se smeju bre. Ma to ti misliš ti da mi se smeju? Sve ti, ma ti sve misliš te pričaš da mi se jedno, pa kao nisam ja to rekao, ajde, pusti me toga, Zorica. Imam pravo da sigram, ja sam tebi rekao šta, postoju ti se zbog pitanja. Imam pravo da radim šta hoću. Ne igraš se, imam pravo da radim šta god hoću. A šta? Gde sam bio kompas? Pa ti si izgubio kompas, prijatelj. Pa ja sam izgubio odavno kompas. Ti si, pa dobro je kad priznaš, ja nisam izgubila, ne. Ja kompas nikad ne gubim u životu. Jesi. Niti želim da vređam ovu ženu, majka me zvala, Borko me zvao. Ma kakej, ma što ste ti porodicu, ja ti govoriš šta ti priš, kako ti, ja znam čuno, znam šta ti radiš. Šta, šta ti, ti mene kao pratiš. Sa njenu mamu, njenog dedu, ja i s tobom, ja znam šta ti priš. Šta ja pričam za mamu i za dedu? Ja čujem šta ti priš, isto što ti pitaju. I pitanje što ti pitaju, isto zašto menjaš, isto ti ja kažem, da čujem. Možeš ti da menjaš koliko hoćeš, znam šta govoriš. A šta ti, pa šta ti pratiš? Mogu da govorim šta hoću, alo, a sad nisi u pravu. Pa naravno, ja sam čuo što si ljutiš. A sad nisi u pravu. Jesam, jesam. Pa dobro, budi, zabole me kurac. Pa dobro. Dejan, Ilija, izvinite što sam se ovom govnetu zaklela.
Izvinjavam se. A eto, ja sad kažem da si govno. Ja sam se zaklala ti dalje. Furaj svoju priču, furaj. Vi imate ovde, ta grupica, nešto protiv mene. Ako, grupica, ja, Zorica, ne, ništa protiv tebe. Ajde, ne seri. Pa šta seraš onda? Šta je govna? Zato što si spomenula Anu. Zato što si spomenula Anu. Da, u ovom kontekstu u kome sam ja rekao. Zorica, znam ja šta ti radiš. A ja da sam htjela da kažem to što ti misliš, ja bi ustala i rekla da bilo bi dobro da Ana Korać čuva Stefana zato što je Karo. Eto, to bi rekla. Ja bih to rekla. Ja bih rekao da ti čuvaš Lazar Jeremić, ali rekao da te Karo. Jeste me Karo. I šta? Misli da je to mene nešto sramota? Ja i da si se ljubila u Luku. Pa vi nemate šta. Da si tugovala. Pa da je sreće da je ostao. Patila. Jeste, plakala. Patila. Patila. Evo ja sad patim za Lukom. Pa tačno. Ti šta je to problem? A šta je to loše? Šta je problem? Ništa. Pa super kažeš, a ne tu da... A ti ne patiš za Aleksandrom. A ne tu da kao ovo, ono, razumeš? A ti ne patiš za Aleksandrom. Pa patim, bre. Pa naravno da patiš, naravno. E, moja Zorice. E, moj, Davide, ne seri, bolje ne seri, molim te. Bolje ne seri, Davide. To što ti izgubila kompas, to je tvoje pusti, ti mene, a tebe nikad uvediš. To što ti, Jan, hoće staviš uža, pa to je drugo. Pa ti si ga odavno izgubio, a nisu ti javili, prijatelju. Sad ti dočekali da se smeješ, ajde. Ma ko da mi se smeje? Ko mi se smeje? Izlaganje, priče, znaš, ovo, ono... Dobacivanje, nisam to rekla. Ako se tebi ne sviđa, ako ja kažem... Ne sviđa se meni stignuti i pitanje, zašto kažeš sebi pa menjaš iskaze, kažeš ovo... Ima pravo da menjam. Kažeš što ti rekla to, ti ustaško nisam to rekla. Nisam to rekla, ima pravo da kažeš što god hoće. Sve počeo od klipa, kad znaš da su ti pustili klip gore za Lunu i Marka, pričala jedne, onda kažeš Jeleni drugo, onda ustaško kao nisam to rekla i vrdaš. Stalno vrdaš, a nisi očekivala taj klip. Taci na taču raskoraku. Tati je pao lanac, brat. Tati je pao lanac. Pa tati je pao lanac. To je moj način igre. Pa nije način igre, da ti je pao lanac. I niko mi se zanimljava. Kakav lanac? U čemu ti pričaš? Lanac ti pao, ne možeš se vratiti. Koji lanac? Mislim, ja krijem da to radim. Mastan lanac. Pa nemaju tamo kamere. Mastan, ne, nego si ti misle da ovde jedno polamo druga, da furtaš ti kao tvoju igru. Igra ti je glupa. Davide, tebi je glupa teorija. Pusti ti moju igru, mogu da igram kako hoću, kao što vi igrate ovde. Vi glumite od kako ustanete ujutru dok ne zaspite. Ja pijem ti ovaj. I kad spavate onda isto glumite. Ma nemoj zajebavati, aj pusti to. Isto, tako ideš ovamo, govoriš za Brendo na jedno Zoroza, pa kod jednog drugog, pa onda kad te ovaj kao neću, hoću spustim loptu, kad ne znam gde ćeš, pusti Zorice. Zato što me on zamolio, Brendo. Ma kako te, Brendo te baš zamolio spust, Brendo, bore kurac da spustiš loptu. Evo može da potvrdim da me zamolio, da. Da uspostavi normalnu komunikaciju sa Orozovićem. Ma nije, nego zato što se Brendon izvrnuo, pa ne znaš šta ćeš. A to je tvoja vizija, ne može on da me izvrne. Zato ne znaš kako onda kao spuštaš loptu. A što da me izvrne Brendon? Sam ti rekao, što spuštaš sad loptu? Zato što ne možeš. Dobro, Brendon mi izvrnuo. Zato što ga ti psuješ, on te bez psovke. Jel prvi, dečko? Evo ti kao sad me izvrćaš i otkrivaš. Nisam te ja ti govoriš što se dešavalo. Zato što nisi u pravu za Anu Korać. Ja jesam, ja znam šta sam čuo, šta su mi rekli. Dobro, eto, rekla sam zato što je jebao Stefan Karić, pa ide da ga vodi ko majmona. Eto, to ti imaš u glavi. A to što je on jebao, nisam ja kriva. Je li ovde rečeno te Karo Lazar? Jeste, jeste. On baš zakleo se i priznao da nije. Pusti to, zato pusti me te vaše... Ma pusti ti meni te vaše vizije. Jao, Davide. Jao, Davide. Jao, Davide, pa ja prišao da mu još se kunem u sinovi, on si dalje me pređe i kao, provalio si ti mene. Pijem kafu, sad ćuš da ono priča, ono priča. Šta, pa ti si nastavio priču, da pričaš i poslije moje zakljece da lažem. Šta, odlično? Šta, odlično? Hoćeš ja da kažem sad, ako je mene, ti kaže da je mene Lazar jebo i tebe. Dobro, jes. Pričao mi je da tebe jebo, eto. Laki nas je sve Karo. Pa eto. Ja znam šta sam čuo, ja ti kažem šta sam čuo. Pa eto i ja sam čuo da je tebe. Pa odlično, eto. Super, karamo se. Odlično, karamo se. Jedan život, pa to ti kažem, samo se vi karajte. Ali bez mene. Koga boli kurac, što ja radim ovdje, ja ne pratim nikima. Koga boli me kurac, što radim? Ja nikad nisam ustala da prokomentarišem tebe šta ti radiš. Ma kako nisi, bre, ustala si se, bre, prošle sezone, bre. Šta se ustala? Srala si, izmišljala, bre, toplu vodu, bre, govorila. Kako toplu vodu? Neka je pesma, naručiva, izmišljala si, bre, nema šta nisi radila, bre. Ja sam samo komentarisala tvoja dela, prijatelju. Ma ne, nisi dela, nego si izmišljala. Tvoja dela, tvoja dela, tvoja dela. Ti nisi šta, ti si izmišljala. Izmišljala koji je ovde, brate me. Tvoja dela. Nego su te provalili ovde svi. Došlo je vreme, drugo vreme. Pa znaš šta su tebe provalili? Došlo je vreme kad su došli upravo mlađi koji ne jebu živu silu. I vide da si proji smeju ti, sad ti ne možeš da izdržiš. Pa viš da ne jebem živu silu. A ne možeš da, pa smešno si, smešno kao ustaješ pozdrav nešto. Pa i ti si smešan, onda pušiš kurac, razumeš, trčiš, pereš noge, pereš čarape, pereš
pereš zube, pereš gače, ližeš pičku, ližeš noge, pereš majmunčiće, pereš sve. I ti si smešan. Idemo unutra, neće da svađa. Gledao su si rekli da si majmun. Tebi neće niko da ljubi taban, kad bi pojubio, pala bi mu faca, znam da ti smrde noge kroz patike. Znam, padale su mnoge face, da. Kao i tebi, samo radi za lovu. Samo za lovu, prijatelju. Jebe se čovek za pare, šta će? Sluga. Čemu to ne znam? Sluga. Kako ste ludio? A je šta, sluga? Što radite? On je zato uzet da bude sluga. Ne. U krevet onaj kod tebe, ljubavi. Kako ste ludi? Jebu se posle ja kriva što se jebali. Ti moraš da shvatiš da si ti od gledaoca proglašen kao majmun, razumeš? I ti dalje tripuješ neke stvari, razumeš? Jer ti si jedan običan majmun i proglašen si da si potrčkao majmun i Anu Korać, na senku nisam stala, puši kurac. Razumeš? Tutankamon, ajde. Naći ću te, naći ću te. Hoćemo, Mateja? Ajde, bre, tu. Ti neslano.